Završni ispit iz matematike zaista nije jednostavna stvar. Veliki broj lekcija je prošao od 5. do 8. razreda i sve treba dobro pripremiti. Ne samo da polažemo završni ispit, već i da dobro znanje spremimo za nastavak obrazovanja u srednjoj školi. S obzirom da nije baš toliko lako sve to spremiti, za nekoliko meseci potreban je dobar plan. Hajmo se dogovorimo kako da napravimo dobar plan. I dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u YouTube kanal Profa, ja sam Profa kao što znate, a vi se nalazite na najjačem edukativnom kanalu trenutno u Srbiji. Veliki pozdrav naravno i za sve koji me prate, koji šalju svakodnevno iz različitih dijelova Srbije pozdrave i veliki pozdrav za sve nastavnike, moje kolege i profesore iz različitih škola u Srbiji koji vam ove videe šalju u okviru ove nastave koje sada imamo malo online, malo kombinovane nastave kako mi to volimo sada da zovemo. Danas ćemo malo da pričamo o planu pripreme za završni ispit iz matematike, tačnije kako da najbolje isplaniramo ovo naše učenje za završni ispit. Ja sam pre nekoliko dana razgovarao sa mojim đacima kako da naprave dobar plan samostalnog rada pre svega, tako da sam odlučio da podelim naravno tu ideju i sa vama kako biste vi dobro pripremili ovaj završni ispit iz matematike. Što se tiče plana, zašto smo o ovome razgovarali? Pa zato što, s obzirom da je završni ispit nešto krajem juna, sad ćemo malo i biti pomeren, neko će reći da ima dosta vremena, znači imate čak i februar, i mart, i april, i maj, i boga mi, skoro ceo jun, tako da je tu nešto skoro 5 meseci, malo manje. Neko će reći, jo, pa dobro, ima vremena, polako ćemo da spremamo, pa jao, pripreme, nastava će biti ili neće biti, tati i mama će da plaćaju privatne časove kad dođe vreme. Molim vas, nemojte da se oslanjate za te neke spoljne delove koji treba da vas pripreme dobro za završni ispit. Moramo malo da se okrenemo sebi i moramo da napravimo sopstven lični plan kako ćemo to što bolje da uradimo. Kada pravimo plan pripreme nastave, treba da imamo naravno vremenski okvir u pitanju i treba da znamo naše kapacitete kako to sve da izvedemo. S obzirom da nas očekuje i probni prijemni, trebalo bi imati u vidu probni prijemni nešto krajem marta, ako se ne varam 25.6. To je ne baš dva mjeseca, ali jedno 40-50 dana do tog probnog prijemnog i tako da ne bi bilo loše da i taj vremenski okvir u naš plan uvedemo. Pre nego što vam dam jedan predlog koji sam dao i mojim đacima, da vam objasnim kako treba napraviti plan, jer moj predlog možda neće vam se svijeti i trebalo bi svako za sebe da napravi određeni plan. Svaki plan mora da ima, tako da kažem, dve osnovne osobine. Prva osobina je da je, evo ja sam ovdje zapisao, bude održiv. Šta znači da bude održiv plan? Pa znači da mora da bude ostvariv, mora da bude realan. Okay? Da bude takav da je vi lično možete da ga ostvarite. Šta bi to značilo? Pa značilo bi sljedeće. Ne možete da napravite plan da radite 100 zadataka iz zbirke za pripremu nastave iz matematike dnevno. Jer to nije realno, nije održivo, nemoguće je to da uradite. Možda vam se desi jedan dan da uspete da uradite 100 ako radite ceo dan, ali sam siguran da sutradan nećete moći da uradite ponovo 100 zadataka, tako da takvi planovi nemojte uopšte da ih pravite jer su oni nerealni i neodrživi. Nemojte da lažete sebe ili neke možda roditelje ako od vas ovo zahtevaju. Plan treba da bude održiv i treba po vašim sposobnostima, vašem vremenu da ga lepo napravite, da možete da ga ostvarite. Druga stvar koja je vezana za plan je da on mora dovesti do cilja. Znači, mora da napravite takav plan koji će vas dovesti do cilja. Naime, ne možete da napravite plan u smislu, pa dobro, ja ću da pređem, pošto, na primjer, u zbirci za pripremu nastavu zbirke podijeljena na 5 oblasti, pa da vaš plan glasi, pa dobro, ja ću da uradim 2 oblasti, ove 3 manje više mi ne trebaju. Takav plan vas neće dovesti do cilja. Treba da obnovite svih 5 oblasti ako želite da imate maksimum poena ili blizu maksimuma poena iz matematike na završnom testu. Tako da, uz ove dve osobine, trebalo bi da budete dovoljno sposobni da sami napravite svoj plan. Plan mora da bude održiv i mora da dovodi do cilja. To su najbitnije stvari kada planirate bilo šta.
bilo kakav projekat ako imate, a imat ćete projekte u svom životu, imat ćete neke radove koji se rade dugo, imat ćete naravno seminarske radove ili neke ozbiljnije radove, možda ćete imati neki posao da završite za koji treba malo više vremena i za koji vam treba planiranje. Kada pravite plan, moj savjet vam je i za neke ubuduće projekte i zadatke, da on bude održiv, znači ostvariv, realan i da naravno dovodi do cilja, da ne pravite neki plan koji vas neće dovesti do cilja. E, pošto smo se dogovorili kakav plan treba da izgleda, evo ja imam jedan predlog za vas. Ovaj predlog sam naravno rekao i mojim đacima, neki će sigurno da prihvate, neki će možda da naprave sopstven plan koji je održiv i dovodi do cilja, ali bitno je da kada ga napravimo, držimo se tog plana, to je tako da kažem treća ona tačka kada završimo planiranje. Koji je moj predlog za moje đake i naravno za vas? Pa s obzirom da već znamo da nas očekuje jedan probni prijemni za otprilike 40-ak i 50-ak dana, a s obzirom da u onoj zbirci za pripremu nastavu matematike po kojoj većina profesora radi pripremu nastavu i koje je trebalo da nabavite već, ako niste što pre nabavite, u toj zbirci ima, čini mi se, oko 450 zadataka, pardon, ne čini mi se, nego ima tačno 450 zadataka. Moj predlog ka mojim učenicima je bio sljedeći, da svakog dana urade po 10 zadataka. Imate 450 zadataka, za to vam treba 45 dana. Zašto je bitno da ovako plan izgleda? Tim tempom bismo završili jedan prolaz ove zbirke do probnog prijemnog. Tako, to jest probnog završnog, kako ga mi ovih poslednjih nekoliko godina zovemo. Naravno, nećemo baš uspjeti ni 450 zadataka kad uradimo, s obzirom da u osmom razredu još nismo radili neke zadatke koje se nalaze u ovoj zbirci, ne znam, površinu i zapremenu lopte, kupe, valjka, sistemi linearnih jednačina, tako da će tih 450 malo i da bude smanjeno, što nije loše za vas. Sa druge strane, ne morate baš ni svaki zadatak da uradite. Neki zadaci su vam laki pa možete da ih preskočite, neke zadatke nećete znati pa ih obavezno crvenom zaokružite i što pre nađite nastavnika vaše redovne nastave pa ga zamolite da vam objasni na nekom času pripreme nastave ili na nekom odmoru, na nekom času dopunske nastave. Naravno, uvijek možete to da koristite, nadam se da vam profesori to dozvoljavaju. Ako ne znate koga da pitate, pitajte mene naravno pa ću možda ja moći da vam objasnim u nekom određenom vremenskom periodu, postavite mi pitanje ili na YouTube-u ili možete mi postaviti naravno na ovim društvenim mrežama, pre svega na Instagramu, tamo je tako da kažem protok malo brži, na onom Facebooku malo je zagušenje veće. Tako da, ako uradite 10 dnevno, vi ćete uspjeti da uradite celu zbirku do probnog prijemnog. Zašto je bitno do probnog prijemnog? Pa na probnom prijemnom treba da vidimo gde se nalazi naše znanje. Ne mora to da bude 100%, jer ima do prijemnog još nekoliko meseci, ali otprilike na jedno 70% treba da imamo spremljenu matematiku kako bismo doterali formu do 100% dok ne dođe pravi završeni ispit. Naravno, do probnog prijemnog će biti i nekih nepoznanica, nešto nećete znati, ali ćemo znati tačno na čemu treba raditi do završenog ispita. I sada, ovaj plan od 10 zadataka dnevno možda vam neodrživo zvuči, jer prosto treba raditi svakodnevno. Ali samo da vas podsjetim, ko je već listao ovu zbirku? Tih 10 zadataka dnevno, ako su laki zadaci, za njih vam možda treba nekada i 5 do 10 minuta. Nekih 10 zadataka dnevno ćete raditi naravno više od tih 10-20 minuta, možda sat i pol, ako se onako malo baš teši. Ali to ne znači da vi morate da uradite baš svakog dana tačno 10. Nekada ćete uraditi 20, s obzirom na vreme koje odredite, nekad ćete uspjeti da uradite samo 5. Kada dođe vikend, vi naravno malo pojačite taj rad iz matematike, pa ćete možda moći da nadoknadite ako ste u nekom minusu prethodnih radnih dana bili. Tako da, u suštini, trebalo bi da prosečno radite po 10 zadataka, prosečno znači nekada 20, nekada 5, nekada 7, nekada 8, nekada 13, ali da se ta cijela zbirka uradi za jedno 45 dana, bilo bi idealno. Mislim da je ovaj plan održiv, realan je, i mislim da naravno će nas dovesti do cilja. U prvom koraku do probnog, da vidimo gde se nalazimo sa znanjem, a onda do završnog ispita možemo da pređemo još jednom tu zbirku, pogotovo one zadatke koje nam nisu bili jasni, da u međuvremenu pitamo profesora da nam objasne i naravno da posle ubacimo još neke zbirke, još neke zadatke, da malo proširimo znanje, da kako bi
to znanje naše bilo na 100% na fulu, da naša forma bude na završni ispit, kada bude bio završni ispit krajem juna, da ga pocepamo i dobijemo maksimum. Što se tiče ovog plana, ovo je samo moj predlog. Vi naravno probajte da napravite održiv plan koji vas dovodi do cilja i kada ga napravite, molim vas, onaj treći korak je obavezan za kraj, držite ga se. Nemojte da ga zaboravite, zapisujte, nađite neku, evo ja imam ove profa kalendare, možete zapisujte koliko ste zadataka svakog dana uradili ili napravite, imajte neki planer, evo ja imam još jedan planer, ovaj profa, to je moj planer koji možete da zapisujete svakog dana kada ste odredili vreme za matematiku, za pripremu završnog ispita i koliko ste uradili, pa na kraju da prosto možete opet da taj plan održite do kraja. Eto, to je bio moj plan za vas. Ako vam se sviđa, naravno, prihvatite ga, ako ne, napravite svoj, ali molim vas, ozbiljna je priprema iz matematike, nije šala. Matematika se po pravilu mnogo teže priprema od ostala dva završna ispita. Tako da krenite na vreme, napravite plan, držite se plana i razbit ćete na završnom ispitu iz matematike, to sam siguran. I ako se niste subscribe-ovali, naravno brzo subscribe, pozovite vaše drugare da ostave na vašem kanalu. Budite mi lepi, pametni i nasmjeni do nekog našeg sljedećeg viđenja. Pozdrav!